Mislim, ja ne mogu davati nikakve kritike, ja ću vam reći ili se meni sviđa ili ne sviđa. Dosta, draga, stojko je dušara. Šta? Penjuso mama, ako možeš poslušaj. Šta mogu, brede? Ajde, čujemo šta je ovo. Okej, okay, ovdje imamo neko hodanje po snijegu za početak. Dobar vibe. Mama. Okej, okej. Yeah, yeah, man. Oh, yeah. Kora vozi ko John Gotti. Brat zna samo jedan plesni pokret. Šta kaš? Brat zna samo jedan plesni pokret. Ovaj. Mama. Jedan. Jel moguće da je rapa napisao u chatu? Jedan emote ima frajer. A daj, ljudi, nemojte srati. Što nemoj više ovo rad, nemoj više ovo. Dosta je za ovaj spot, da vidimo, hoće li ga ponovit brat. Nije se vidlo, šuti, dobro je. Nije, tu je i zvoni. Evo opet, sad je bio. Ono je bio mobitel. Ma dobra, dobra stvar. Samo gaz, brat. Čovjek je tek krenuo sa muzikom. Svaka čast, jebote. Devetka, ako gleda streamove, desetka, znači ono. I ako je lajko stream. Ako je lajko stream, znači ono, ne da je 10, već je 20. Neki mlad dečko, ovo ono, realno dobra stica. Malo samo plesni pokret i to. Ne forsirat jedan. A jebi ga, to je taj, razumiješ, pokret, ono, to je, to ti taj, ta spikica, kliš. Ne, pa već ono, kao, mama, kontaš? mama. Mama, nizi mi, nizi mi, mama, ključevi od stana. Hođeš? Počet će mi falit mama od bivše. Respekt, respekt, man. Mislim, pjeva o nekoj curi, o mama, onako. Okej. Meni se sviđa, iskreno. Ne znam, evo, prvi put slušao neku njegovu pjesmu, ali Cevu brat nam je poslao da kažemo kak se nama sviđa. Meni je super, ja te prijatelju podržavam, želim ti sve najbolje, brate, i da jednog dana budeš ono super i uspješan. Evo, bacite ljudi like, dečku, ono da ga podržimo, znate kak je to u startu, kujiš, ono puno mu znači. Respekt, respekt, bruda. Puno će mu značit. Jedan like to vama ništa ne košta. Evo, Gabriel je gifto jednog membera za Adnana Ramića.